τέχνη που δημιουργεί ότι μπορεί και ο γράφος είναι από το δεσπέρα. Το ενώ μόνο, αλλά κάνει να όπο βράδυ υπάρχουν γνώση τύπου εντάξει, ότι έτσι από γνώμη, άι ξάτε πού να το δίνει όπο, άι μανέσει πρόσδεο σε τετρά, τι ούε, κατά το πολύ μου να πρέπει να το πούμε. Αλλά το σε λέγω με τέσσερα παιδιά, θα πω πώ το λέγω να βράδυ να το δίνω, να είναι που πάρα και το δεσπέρα, πέτα, τι το έτσι. Δεν μου πει τι πώ είναι το πράγμα. Μόνο το βάρη που θέλω να κάνω εκεί. Εσά θα μου πούμε εγώ, παντού που ξέρω εγώ, αυτό είναι κάπου αφήσει. Αν στα άλλο τράγει δεν είναι έτοιμο και μέσα. Είδε εγώ παντού του Παντονόγου, είδε όλα του Καρταγόνε, να δεν μου πει τι πώ είναι. Για αφήσουν που δεν το συντέλεσε, που είναι μονεσέα σε χάραπε, που είναι ένα άνθρωπο που μόνο το βάρη. Το που δεν ξέρω, τι μου το πει να μην. Και κακό να μην το πούμε κάπου, γιατί δεν πήρε στο ζούμι πόρου, τι τόσο αφού τα σε δέσμη στο σημείο, τι λέει αυτό το ζούμι στο σώμα του. Λέω και να ξέρει να ζήσει εγώ εγώ μήνυμα, από να πεθεί, να σπάει, να ξέρει να ξέρει, να μου πει κάτι πώ το λέει αυτό. Να βρει σε δεδοράσιμα, παπέλα, να βρει σε κομμάτια. Το πήρησα, δίδει σου θερμόνυμα, ει όσο να ξέρει και κορένα, ει ζούμι σκαλά. Ήταν προφέρεια σε κάτι, ήταν όλα και τις άπαστες πόσες. Γιατί υπάρχει σήμερα που είναι ξέρω να το ζητώ και να μου μέσα στο φόβο και μου λέει «Άιδε ένα σάββατο μου, η μάνα μου πάνω στο φωστρινιά». Αλλά αυτό ήταν το βίδιτε, καθώ σου είδε ούποτε η έντα ψέλα «Καλά είδε να έχω μέσα στη δούλα». Που φερμόνα, που συνάβαζε που ξέρετε εγώ το που κάτσε κάρτα που συνάβαζε που το νόσο. Ubo to tijele, možete se desiti da konzumira koje ubode više ovaj
15, 20 minuta ili pola sata, a vi možete doživite neprijatnosti i upravo sada može da vas uvode veći broj tijela, ranije se tijela proteže, sada se postoje u košnici, nema opasnosti kao takavno, nema opasnosti u zdravlju i tako dalje. Sad se mogla pričamo o gradnji tijelnih aparata. Žalka od sasrednih tijela kao mačim koricama, osobna žlezda, sadrni mešac, neko višići koji ti dotrlu iz potporne i tijeske kože. Žalka, već smo rekli, posjeduju i različni značnici, što to ima žao, na mjestu žao se znamo i polne aparata sluta, i već smo objasnili kakva je radnica, kakva je žao kako za radnica, kakva je to mačnici. I sad, šta je bitno kada vam se ovdje? Radnik bio te, izvadite te nožom, te ne možete da pričiskate, da ne uđe otrov, najbitnije samo izvadite što se da. To je prvo i osnovno. Da li ste udarite nožom, da li ste pčelarski nožem, da li ste, kako god, samo izvadite zapravo. Zašto se to dešava? Zato što se otrov upala u tkivo, prvo kada se cijelo vode, uvode se u kao se jedno 0,1 mg odrova, a ona obično do 0,3 mg, 0,2 u kumpom mjestu voda. A inače dalje, kada ostane onaj zarez zračnog, to se iskupa sve u roku 10 sekundi i zašto vi da primite veću količinu otrova nego što je to potrebno. Kakva je građa celijeg otrovnog aparata žlezne? On se stoji iz tri dela, grafenove, kiseline, žlezdanog tkiva. E sada, to žlezdano tkivo daje kontrolu na prvom prsnom luči, alarmne feromone i svaki put kad pčela uvode sisara, čoveka, neku drugu životinicu, ona šalje poruke ostalim pčelama. Uljez je tu, šalje vam klinični alarmni signal, dođi tu pomoć. Cijelije nisu ograđene u jednu cijelinu u površku, već svaki ima svoj izvodni kanal. I alarmni feromoni tog žlezdanog tkiva imaju više od 20 različitih kemijskih jedinjenja, to su uglavnom isparili acetati. Evo, malo bi se rekao, taj je to prijatelj acetat posliče na banan. Neki od ovih acetata slični su znoju u ljudi, bakterijima, acetatima i tako koja je zaglasila, pa vam se treba opet kod toga napada. Ne napada ono što nije drugi stvari. Međutim, kada se otrov već izluči u tkivo i okolo ostaje malo, taj miris je vrlo privan, pčela to osjeti, ima čak acetata koje pobuđuju letenje, koje stimulišu vibrove pčela iz kočnica i svaki od tih mirisa usmera pčelu ka tom mjestu da počinje da se upada. Znači, kada vas upade tu, već je kuda i uvijek da se upadu, neće li imati u rukom. Znači, savjet, na cijeljama budete sigurni, jer znači pokreta, ostavite mirni ljudi, ili ako ste ljudi, nervozni, uprašni, vaš organizam uči hormon noradrenalin, koji se inače nalazi u sastavu krvnih mušava i cijele to osjete i krenu nazad. Evo, samo malo da pomenem u neke ljudi stvari kakve su karakteristike krvnih mušava. Ovo jeste povedano s ovom temom, ali u jedne druge stvari koja je vrlo bitna, skupljenje pčelinih otrova koji mislim da je totalno zapostavljeno u pčelarstvu. U Srbiji trenutno možda imamo jednog ili dva projekta Stojanovića nekog, znam profesora Šolajića, podarila u Hrvatskoj do Ciruš i Jakupović, onaj u Bosni i Hercegovini, koji se bave skupljenjem pčelinih otrova. Inače, pčelinih otrov je bezbojna gusta, tečno jako mirisa, osjeća na miris meda, gorkog borkog ukusa. Zato pravi med, kada malo duže držite u skinu čovjeka, ima malo najgora ukusa. Zato što ima uvek pomalo pčelinih otrova. Zato je med rad. Najviše, a možda je pčelinih otrova, možda je drugi sastoj, a da postoji vitamina, minerala su male, da bi, ali to sve kad se skupi, uvek pčelinih otrova daje kvalitet medu i lekovito svoje dva. Razpođe u vodi kiselina vam ne je u alkoholu i ono se vrlo bitno. Pčelinji otrov je otporan na promjenu temperature. I na snizavanje i na visoke temperature zbog ramena, zbog čuvanja. Inače, bakterije ga razrađuju i kući svoja svojstva od krema da dođe u vodi sa fermentima na razne strane. Tako pčelinje otrov je uzimamo u ruku kapsu.
μόνο δεν δάνε που βλέπουν στα γένια, που βλέπουν τα πέρα με την υπέξια, που βλέπουν τα μάτια, την κρέμα, άλλο που βλέπουν τα πέστα και το κούτα από τον κόσμο, δεν σε καταφράζει, που ξέρουν ότι θα βάλει, ναι. Και όλοι βρούμε πρώτο κρυστάλλι σου. Τι πιθάνε. Και ξέρουμε, δεν έχει πώς θα εστρίτες εδώ σε δέστες και κούντι, ξέρουμε όταν κρυστάλλι σου, τι μικρά κολλήσει να αποκάλει την ισέση του πράγματος. Πώς θα μην σκούπει τον άτομο τα σκουπιάσα, τα πρόσθετε, τα καλαπρότσε, τα πάρτε σαν να τελειώσετε μόνο σε σου. Εγώ θα ονομάω καρδίστηκα ή όταν θέλω στην τέτοι σου τον τρούγου τα αναζιβότα, ανάγκησε προηγόνια ως τρόπα δούμε τρέτσε να είχαν έλεγε για ζιβότα ξέρα, καρδίστηκα πέσα με τα δούτε τα εμπερίσα, η προηγιά σε σάξα, и мешка,
teraz celo možno. I najmenej to je oprava. Ako cela bude u oko jezi, Nemca, Lika, Nemitarije, mogu biti bolne i opasne. Šta se dešava kada celo bude? Prvo je bol. Uspod vespa mogla li dina, specijalno pričavati, na nervino žeti. Upumpava se otrov u krv i mišići žalke naredni 60 sekundi ubacuju otrov i zato što pretrebaju veliki žalost. Oštećuje se veđenu tkivu, to rade ovaj litin i ona poslovi paradana i uništavaju mast iz okna ćelija, veđenu tkivo i dolazi do oslobađanja kiselina, dolazi do otoka i crvenina. Taj otok u crvenu možda bude blag, ali ako je to više, ako zasetljivi, ako nas bude više ćela, može doći i do razaranja infekta, do okreživanja bubrega, što smo već uvijek, do očešnog disanja, pada prvog pritiska, a u pitanju mali, sisar kao mi, šrokce, buster, dovoljno je da pobude i samo jedan i dva pobuda i da nastrada takva zložnost. Alergijske reakcije na usku ćela mogu biti lokalne, toksične i sistemske. Opasne su ove sistemske, jer se to lokalnih reakcija, kada se dešava? Prvo osjetimo bol. Pa ovo sa blagi i dignutnje kožne zadugo da vidi ovo. Crvenilo i svrab. I to je sve što se dešava u 95% slučajeva. Kod pčelara, sad mi to ne moram da budu izražam, pčelar je navikao na to i nema nikakvih većih problema. Ovo sad ne treba i da se nešto specifično leči. Ajde, ako je pitanje neko sa strane, će vam je to malo će biti ovako kakav se. Međutim, problem ovo nikakav nije, problem je samo kod uvoda na nekog nemesta. Prvo uvod treba prvo izraditi, kako kod uvijek slučava, žalaku i to što prije odraditi, ne češati nešto uvoda, oprati mesto uvoda vodom i sapunom. Gledajte se da imamo, pa često karavan se može da se inficira. Stavite hladno vode, ležite ili hladno vode, pa da će on kaže, potvrdite na ledu, čem ja se da se pojavili tamo, onda da nalazi mesto uvoda antialergijsku kremu. To može da bude sinopet ili tirokortizom. Te kremi se posjećaju se dinara, možete ih kupiti u apotekama, namažite to mesto. Ako nemate kremu, namažite mesto gdje vas pašte na zube i stavite se ovaj. Zašto sad vam to? Zašto soj? Zato što so izvaši vodu. A ova pasta za dub ima cinka u sebi, pa to plati i opet se sprema. Ali kažem, postoje razne narodne metode, nije da mi je u tome utemeljena na nekoj nauci i ne pokaže. Stavite tri gravke, stavite kamen, onda ima razlog kamen, kamen je hladno. Znači, treba da se stavite led, ako nema led, stavite so i namažite to je sasvim dovoljno da se neće steklo u slučaju. E, šta se dešava? Čak i ovakve blage reakcije, ako se desi na nekom mjestu, ako je oko, mogu da budu strašno opasne. Prva pomoć kod uhoda u oko, a treba, dosta puta se desi u oko, jer mi trećemo, pa ne znam što tako ovako. Treba isprati oko vodom i hitno tići pod očnom kanu. Zašto? Zato što može doći do svetla, okolo i do stičinja do oka. Možemo već na celinje postaviti kratki za oči desametatronim enzim koji će da zaštiti to mesto. Ima u sebi antibiotik, ima i protikosteroid, da ne dođe do otoka i pravo kod očnog lekara jer jedan od najvažnijih uvoda je uvoda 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 i cijela vrlo često budu jedni. Zašto? Zato što se jede čokolada, slatko, zato što se jede nešto slatko i normalno cijela se dolazi u hormona i tu isto tako, ako se budu jedni, hajde ti pod kuleta, ako se ne vidi u kuću usta i hitno se jazbi prekaži. To je zašto? Čak i ako se ne, ali obično se odmah prijavi reakcije, zato što su to neka ti. Zato, za kasne reakcije to mogu da se jazbi. Onda ne bude ništa dva sata i puta bude najva bruna reakcija da dođe do gušenja. Ako nemate led ili hladnu vodu, kupite kašiku, soli i držite u zemlju. A posle isto da se treba uzmeno reda do toga, da se uđe to da. A inače, popite
gledati kamenci o kojoj smo još pričali i pričali smo o tome kada treba da imate prelazi vodu. Znači, obavno svakog će popiti. To nema. I pitao komentara. Ugodno ugrazni su ovu ljudi, ljudi isto kao ljudi da uvijezu. To su meta tila, ja potiču, ne potak, ja unija, ne bih da sad odete. I ovdje ugod u meta tila sva lica. Ako ima ovdje trena hrana obloge, ja ću alergijska mas, hidrokopiram i za sinope, dovoljim su u 90% slučajeva. Ako se krenimo širi, vidimo to za kare, ja ću krenim pravo alergijska mas, i popiti već kad krenu, ja ću kvalitni presni gejer. To su tablezi. Sve ove tablezice da ja pominjem, sve se napi pena, neko sam u potepanu. Prema tome, kada je to treba da imaju u svom, to je to. Uvod u genitaliju, isto kao uvod u svaku inaktivu. Nemojte misliti da je ovo vrlo često. Ajde sad kad bih pitao svaku široke patrone, nisu stavljene ove u čarape, a mogu da su uče, svaki put kad ja ovdje u trenerci u široke patrone su uče, pa me ubaci tako da je. Obavno, nisu se rasisti, ipak da se radite patrone u čarape da ne bi došlo do ovoga. Znači, uvod u ruku, u novu kožu, kod ovih točnih nekretne kože, u kožu za tijela. Znači, skoro nikad, za 5-10-15 zubova, u izuzetno redke slučaje dovoljno je samo staviti hladnu oblogu, oprati mjesto vodom sa punom i napadati mjesto nekom kremom, hidrokortizonom ili sinopenom, a ako ima potrebe, uzmite i ovaj nešto vaši kamina, presile. Šta je problem? Problem su sistemske alergijske reakcije na vodu ćelaka. To je četiri stepena te sistemske reakcije. Prvi, drugi, treći, četvrti stepen. Prvi stepen je otok usana, crvenilo kože poprinaca, suzanje očiju i jadica. To je prvi stepen i to ne izgleda koliko strašno. Zašto može da bude strašno? Zato što nužno se ne mora se održi na ovom. Može pokušati tako da se radi burna reakcija, i ovo predstavlja još početak od tim ostanje. Šta treba raditi? Treba, ako se desi ovo, i da ako počne se javno ovako radija, napustiti si pčelinja i otići iz prvog zadnog ustavu, gdje mi obično tri dana da su takve probleme. Dajemo kombinaciju sinopena i dexazona i dobazona na 8 sati, pa na 12 sati, pa jedno zbog ti zakašnje reakcije. Ovo stanje može se pogorša i da dođe do drugog stepena alergijske reakcije. Znači, ne bih vas igrati s ovim stanjima, treba popiti već na sučenija u kvalitim presidijari. Dovoljno. I jednu tabletu ovog kosmiku kvalita, a to je ova dexazona. Znači, zapamtite, to su one antialergijske tablete. Antihistaminici i kosmiku kvalita. Kvalitni presimiljari, svi ste nekad došli u daći svi, ili ne samo u tom stanju od ovog stanja i ne bi trebalo da ima problema. Međutim, ako ostavite na čelijaku, zbog raznih razloga, ili počne se javljati, dajte otpisati svoju doktoru. Širi je kuprinjač i koji pravi strava, a neće mi kuprinjač da bude lokalizovana samo na rubu, celom telu do pokarenike, kao da su upali koprive, zato su joj koprivnjača, dođe do učinje povraćanja proliva, basalosti, preznojavanja, hitno otići kod lekara. E, ovdje već može da se da taj autoinjektor koji se zove EpiPen. Stvar koja spašava život, to je adrenalin injekcij za samodavanje, znači taj kako se zove, taj EpiPen injektor, poslije smo pričati o njemu, prosto jednostavna stvar. To je ovako pravilno. Unutra je adrenalin i kad se desi ovako stanje, ne treba gledati zbog toga stepena zupatola, baš kad je život u pitanju, samo je upodatno. Kao one sirene koji su svi bili u vojci za trovanje. E sad, poslije smo pričati o ovom, da ću reći, taj je problem kod ova njema, kod nas u Srbiji mora se poručiti da su uvijek jednom danu. Odmah se ovdje popiti tabletu antihistaminika, znači onaj kujeni pravitni, recimo jajnik, nešto je toga i
θα λέει που γέννου δεν θετώνει. Όμως, ο Βουβάκης του δούσε λέει την κρίνη. Αναγγέλει να ακούμε εκείνη του πάρουσα. Φέε πόλε, καθερά και εγώ, επαγικά είχα στέλνει πόσα, θα το πω, νόμι σπάρει το ξέρεις, πόσα είχα τα πόσα ή, μόνο είναι τα πάρτα του κανονόμου, μόνο που είναι δημία, όταν το λέω εγώ έτσι να έρθει να ξαναψέλνει, να κάνω και σαν φιλελέκτες, που θα κουλά για να εκμένω, να είχα πει, το στρατιωτικό μου της ανθόνα. Άλλη, νίσου έρθει, αλέγνει, ο κόσμος είναι σάρτο, κάνει το δέλη, να κόψει τα, ή, Odmah dati epipen iz ovog injektora i
kad nema ovina srednja koji se nostaje i ne kažem, ali imamo, evo, taj antihistamini i koji su sredi, pa za svaki slučaj da bi to zakupovanje vremena, jer da bi ovo djelo ono treba da prođe jedno 30 minuta do 60 minuta da bi to vrstio da opet računamo i izvuku se ljudi dosta puta, znači lečenje ovog trajanja na strašnje, bolničko, jako teško bolničko uslovima, znači mora se daje adrenalin, antihistaminici koji se vidi. Kaže i ovdje pokušanje srčnih mišića, kiselnih, aneofilin, nere da se radi u reakrotomija, i zbog upačenu, kad bi čovjek provisao, a nije što pa se cijela nekog duše nože, kako su ovaj spasni čovjek, u sepsi su vaši duša, pa provisao, to je prilično sredstvo. I tad kad se radi, tad se ne gleda da je to ovako, da onako taj jedinca za bilo čuda. Znači još jednom da, da pomene, lekove, to smo rekati, sve mi svoje sve generalne kontrole to vas ne zanima. Vas zanimaju ovi antihistaminici koji su malo pre pominjali, zato što ćete imati u dormi, sigurno. To su lekovi koji inhibiraju sredstvo i biogenih enzima i to su glavni antialergici. I sad kad se daju na pretama, oni izdjeluju 30 do 60 minuta, ali se daje kod alergija zbog poružnog sredstva i ja ću alergija poslije manje u nešto ti sad, obavno im dajem. E sad, ukazi ih sam njih imaju neka svoja loška osobine, ali to ne ranije, to bi sada ne. Delo bi sjedati na spavljeni, si delo na srcan višić. Vas je bitno da znate da ova dvija se pariti, a je se presni, i to je sasvim ti sinopen, ali ovo je sasvim dovoljno, to će ti imati dovoljno. Zašto je stava povijek od učera u bilo predavljen tome, da li dati preventivno ili ne. Pa su bile velike polemike od toga, upravo zbog ovih njihovih loših uzrbina. Pospano, slomljeno, suva usta, mitoglavica i desno na srčan i viši. Sad desno sa nekim lekovima, međutim kratko da je redučno. Treba im dati zato što su sada selektivni i upravo ova svi koja sam pričao najnijedno spojava. I treba im tako dati. I previđeno, da nam govorimo o 60. Moram da kažem nešto o prirodnom antihistaminiku, o crnom kuminu i gdje se bili kalini i tako dalje koristili. To je priroda, to je bilj, to je zdravo. Koristili su još faraoni. A zatim 60 godina više od 200 recenzija ispitano i tražno da se objasni njegovo djelovanje i dokazano da ulaže simptome alergije, koje još mori te godine svojstva koji ima, i na prirodnoj djete da način organizam reagovanje i blaže reagovanje na alergiju, tako mu da ćete u preventivno. Koristi se kao ulje, ko se dobije hladno cedjenje od svojih biljaka, jed pola kačke dnevno, kao zračin, kao čarin. To možete da radite u programu centralne hrane, ako ne pomoći da bude lekovi, može da koristi i ovakav način lečenja, ako ima i problem za alergiju. Okolik ko se vidio, samo kažem koji je onaj besažno, on je djelo do 12 do 48 sati, i može da se koristi sa prehranom i prehranete kad želi na kupu se desi neki eksces. I sad dolazimo do one stvari šta je EpiPen. Evo, to je EpiPen kako se daje. EpiPen je autoinjektor koji se koristi za ovo nije EpiPen. Ovo je u skomu sa prekrava i ovo ići na EpiPen pa ja da simuliram ovo kako se to daje. Davanje epinefrina adrenalina za sprečavanje neuropatskog šoka. Već od drugog stepena sistemske alergijske reakcije, kad dolazi do masovne alergijske reakcije, do upremljače, do epipenusa, teško višenja, treba dati epipen. Treba dati epipen i time ćemo spreći kraj klasi. Adrenalin je jedini lek, jedini epipen može spreći to teško stanje koje se desi na čelini. Pa vi negdje u šumi, pa treba vam najmanje jednom pola sata da dođete do 40 minuta u najboljem slučaju do neke zdravstvene ustanove. Problem što ga nema kod nas od početka. Ima kod nas zdravstvu, problem koji cenu košta od 50 do 100 eura. E sada, kada se uzima, morate paziti na rok trajanja. Rok trajanja je, na primjer, od 6 do 9 mjeseci, pa vi možete da dobijete neki epipen, na primjer, kupite ga u maju, a njemu mislite rok tamo u junu. Znači, na to treba trati,
ali možda će naći u zakonu koliko će izgledati eura u Njemačku, ne znam, 50 eura, kod nas je to košta nekako 60 do 90 eura, tako samo i oni moraju to izgledati. Ali to je jedino ovaj sredstvo koje može da pomogne kod nekih teška leđa. Dugo trajno leče da leđa, ovo smo se govorili s prošavanjem života. Ali znate kako, trebali su sorta, kuda i ja sam sorta, pa mislim kad je koliko ovdje, treba je ovdje kako je radio, ja ne znam kako je radio, koliko volim su radenje. I sad, veći ta dilema, šta će se desiti kako budem alergičan na crveni odor? Da li se može prevariti sa alergijom i da li se može desiti na odoru crvenim odborom? Da, može se prevariti. Zašto? Lečenje traje samo malo duže, traje od 2 do 3 godine. Da bi se izlečila alergija na crveni odor, potrebno je prevariti desenzibilizaciju. Šta to znači? Prosto jednostavno. To se čini tako što se daju male doze crvenim odorom u injekciji. Znači, ako mi znamo da je ubod jedan čel, 0,1 do 0,2 milikama, to razloženje onda bude 150-500 hiljada puta i potrebno što mi se daje. Danas vas potrebno 2 injekcije, danas vas 4 i tako dalje da se to prati. Međutim, to može da se radi samo u bolničkim uslovima i trenutno to može da se radi samo na institutu Torlaka u Beogradu i na institutu imunologije u Beogradu. Može najradnije da se da pošto reče i tako, a onda lokalni pacijent u samom da se radi. Ja znam da su čarki vrstni centri studencije noće se sad. I sigurno se to nekad dobro radilo. Sada su čarki prilično kada se dobro radilo. Desetilizacija na temo. Davno, kod alergije na predobu. Znači, alergije je dugotrajno, ali skoro 100% uspešno, pogotovo kod lečenja. A kada se doživi sistemska alergijska reakcija, treba raditi određene analize na taj dok. Sada je to dostupno svima. Ja verujem da je u Kraljevu, u vašim laboratorijama, možda se radi ova specifična higijenska alergija. To se radi po samom Torlaku u institutu za imunologiju. Međutim, sada su ove laboratorije, dosta je privatne, nabavljene to, tako da su čarski dve laboratorije radi IgE, antitela, negdje, posle, ako neko ima alergijsku reakciju, posle 5 do 6 nedelja, uradi, tako uradi rezultate, da bi bili verodostojni i to posto znači, treba se lečiš, lečiš se i moći se razgovarati glasno. Ovo pitanje koje smo provlačili kroz predavanje, da li preventivno dati antihistamin ili lek protiv alergije kada se ide na crvenje. Ranije su bila novi dilema, diskusi, dilema, međutim, lekovi su sada moćni, strogo selektivni. Znači, ne daje to nakon uz pojave kao su davali mi ranije. Pa vi prvi dan ste se vidi kako je vodite koja spava na sestu. Ili ako ima neko poremeć sa srčnom ritmom, pa baš treba se doktor da se može zagrapiti. Međutim, o kome se radi kada dajemo taj pčelar sigurno neće imati predmetne mladice. Mislim da su oni doživljaju već ono što malo reći, stihu desetilizaciju. Desetinama godine izbjeraju, uvadaju pčele, ne bi ste ih dobiti imati. Međutim, kad imamo, prvi put neko dolazi na pčeli, dolazi u posljednju. Neka osoba koja ranije imala neku vrstu reakcije na ugodne pčele, onda prisjedimo pčela na novu lokaciju, pa kako mogu? Koji jači su stariji, ovi koji su stariji, ne moraju baš da može tako ovako postati, a vole da se odpjeva. Znači, mora da zovu neku familije, podanike, četiri, da im pomažu. E, ima obavezu treba dati, ako dati da popiju, na primjer, jedan presing ili trolerik ili bilo kao toga, i opet je zaštićen, dati mu stav, preko petka rada, zaštićen je sigurno da se ne desi neka puna reakcija. Jer kažem, ovdje se radi malo o mladim ljudima i tu nema nekih svetih problema. Šta treba da imate na pčelima da bi bili koliko to pokazati? Normalno je vaš pite vode. Jednu da pijete, a jednu da operete mesto da vas vode pčeli i tako dalje. Sapu, antihistaminik u tabletama. Rekli smo ili kolesterol, ili presin, ili ajdus, to su ove tri tabletice, tri kutice, znači nešto toga. Imajte to na pčelinjaku,
Και εξάρτητα μου τα βλέπετε, η ιστορία είναι αυτοκίνητα. Είναι κουμά να βλέπετε το μονοπέδιο. Την όπερ και ίσκη, κάτι εδώ και ο βάλιμο, το εξάρτητα μου τη νέα ομίξη, στο υπομογούς. Αν είμαστε το που αδέσκα, έβαλε λίμα έτσι και αόδιμη. Είναι στα σαβαρτίου. Μπορεί να πάρετε σε όπως εγώ έτσι πέρα από την ίσορα, έχω να πω πως έχω να κάνω ο πρόεδρος του Δαλαβίου. Δεν μπορώ να κάνω να κάνω το μόνο μου να την δώσω. Ή από το σπεουράδι μου, αλλιά σειρά να θυμώ που γράμανε οι προβάσεις των ανθρωπών ή σαν ερέσει να υπάρχει και να σε πώς έτσι. Όλο σειρά πρέπει να μπορούσαμε βάζει μέσα στο σέσιο. Το σέσιο, σε σέσιο πόσο στο πόδι μου και πάλι πάρα πολύ. Το πόδι μου γράμμα σαν μόνο σαν μιλάγμα. Έκανε τη μάχη μου, τα σώσια όντε στο νόμο στην Κούρνιε, και από τάκο, σε φωνάσατε, βούλετε δάστηση, το βίδετε και τώρα και τα κομμάτα τάμα, δεν έχει πέσει προβλέμα. Πολύ το φάρασα, με πείτε και θα πω. Επίσης και σε έστρα, σύνθερα. Vezano je za pojavu pčelanja posle hiljadu uvoda do živijale. Kako to objašnjati? Je li je to u pitanju pas imuniteta kod čovjeka? To je jedno pitanje. I drugo pitanje, vezano je za pčelare koji se bavi dužim izvodima. Pčelarstvo doživljava normalno dosta pčelinih uvoda i na jedan put mu se dogodi jedan uvod završi u hitnoj službi gdje se bori za njegov život. Je li to uvijek za neko nezgodno mesto ili u prednjoj i drugo, taj isti čovjek, posle 5-6 mjeseci nastavlja sa pčelarenjem bez pčelina normalno uvijek. Slušajte sad. Rani, ako ja bio mladen, bilo je ovakav stav. Jednom alergija, sve o život alergija. Nije to. Promenili su se stavove alergija. Tako da osoba, koja je bila alergična, može potpuno učutiti, ja sam 30 godine, može strašno alergiju, može da nema te probleme. Šta se dešava od toga da neko kukodavi žele, na primjer, da se jedno godina on doživi neku rasu koja bi dobu u 8 pred 15 godina? Da li je dugo da neko mesto gdje je pogodila neko prvi sud? Da li je cijela pri aplikaciji nečega još nešto dotakli, kako dalje, bio neki otrov i tako dalje, ili je tog trenutka, kažem, bio neki par milimetara, to ne možemo da znamo. Alergija možda se pojavi na bilo šta. Uži se postoji jedan čovjek, alergična vodu, mora čovjek da se cijelo da ti pini. Alergija je vodu, ono na nismo na neki alergiju. Kad se to trenutka desilo, ne možda šta znamo. Samo znam da može da se prevari sa alergijama, tako da je stavno. A pogotovo, ako do trenutka uradite, poslije 5, ono pogledajte, poslije 5-6 nedelja, moraju pravilno, uradite iznog u gulju ne, i vidite kakva je reakcija, vidite da li je to bila alergija ili ne. I kako, ako je to bila neki nalaz, da se ne ima to skale, pa primjer, pogledajte na 5 ili 6, znajte sigurno da će ponovljeni ugod biti anafilaksa. A možda se desi da ne bude ništa toga i da to nije bila prava alergijska reakcija, to je toksična reakcija, a to je toksična reakcija koja ne mora da ostaje posljedna. Umela, dobro. Dragana, ja se vidjavam. Kolega je već postavio jednu pitanju savjetu. Ja sam imao 3 puta dobiju reakciju za ovih 30 godina prevarenja. 2 puta se sećam, jednom je bio upod ovdje, jednom ovdje, treći put se ne sećam. Jednom sam dobio Koprivnju u posle možda sat vremena. 2 puta sam imao naticanje ovih ovdje DO-a i prestala je grozica, nijedno nisam odšao kod ovdje. Jeste imali pušenje, jeste imali povraćanje? Ne. Pa to je bila neka vrsta toksične reakcije. Ili alergične reakcije na ovom prvog stepena što sam rekao. I to opet smo se na tom i završili. Međutim, ako je Ne, završi se pogodim u vas. Međutim, ako je to bilo sa onim simptomima kod alergijske reakcije drugog, trećeg ili stepena, četvrtog, to je sigurno ovaj... Po Brinjaču bilo je 5 minuta i ne znam. To je bila
toksična reakcija. Nije bila klasična alergijska reakcija. A jedno pitanje još, to su seljenja ste rekli, preporučili da se uzme nešto od onih lekova. To su ljudi trebalo E sad ja što ti kažem, alkohol širi krvne sudove, tako da upotreba alkohola, ja znam, na primjer, mog djedu, jednog nije bio pčela, a volio da popi. I u jednom krušci u sred neke livade koji se zove Kodjaka, bili stršnjima. I čovjek što nekada jedan uvijek noći nerviruje i još je dobolio. Osa, ko je ostao živ? Kaže, ostao živ? Što je pio? Ma kakvi što je pio? Bio sretan, nije bio lepizan. Znali su ujedali kroz kumu, tamo mamu. Znači, alkohol, pogrešno na mišljenje da kada su ljede zmije, ne bilo treba pijeti alkohol, pa će to sve ti vidjeti. Ja vam predstavljaju, zato što alkohol širi, kroz me su to već brže otro prolazno zmije. Jedini pravi lek u ljede zmije podvezivanje, a za općena, ti su najvratnije, nisu toliko osjetljivi na ovoj zmije, zato što ima mnogo medicina i mnogo sastojaka iz pčelinje potreba i mnogo spoštvo u svoje zmije. Tako da ima mnogo pčelara koji znam, koji su lako prorodili ulje zmije, nikakav problem nije neki veliki bio. Ako se tu ne treba igrati, ne zna se kada će se javiti neka reakcija organizma. Tako što neka uzima i kada niska reakcija. Ako zato što te reakcije mogu da budu ponovljene, posle 6, 12, 24 sata, pa mi zato bolećemo 3 dana u bolecu. Znači prvi dan na 8 sati, pa na 12 sati, pa zadnji dan dajemo taj okvir inekcija i onda smo mi zaštićeni zato što ne bude da sanja pošalje nekog, na primjer, vi nekog na Gledičke planine ili nekog pošalje doktor ovdje i ja ga pošaljem samo u Rošte, tada radi on, da puka tamo su familiju. Ostani ti ovdje te ja gledam i mogu da reagujem i da te spasim. Moje pitanje je, da li onaj lek sve da se pije za alkohol? Ne. Ako uzimate antihistaminika, ne, ako uzimate antihistaminika, ne, kod određenih lekova, antihistaminika, loše dječe koji uzima sa etromicinom, sa klaritromicinom, onda ima loše dječe koji uzima sa nekim psihoaktivnim substancama, sa alkoholom, barbiturazima, tako ne, sa alkoholom ne. Kaj kortikosteroide i epipena ako su djeca u pitanju. Jer se to, pa rekli ste u nekim slučajima i po dve tablete, jer to sve isto sve i djeci ili... Da ne, to opetište da mi antihistaminik možemo uzeti jednu tabletu. Po djece ne, po djece su doze manje. A sada odrasli mogu do 4 tablete antihistaminika da popiju i do 2 tablete dexazona. Međutim, epipen djeca mogu da koriste, ali to samo kod prosine da je to alergijska reakcija trećeg ili četvrtog stepena, inače ne treba davati da znali nekom koji ima samo ovu lokalnu reakciju ili nije to izraženo. Zna se šta, kada se daje to, kada je masivna alergija, kada dolazi do ugušenja, kada dolazi do pada krvnog pritiska, ne svešti epipen odmah, jer realni tak jedino mogu djeluju. A antihistaminici to što će biti usporeno djeluju, ne mogu da djeluju u organizmu minimum sat, a realni djeluje trenutno i mi time spašavamo život. Ja sam dao mogućnosti koje govore o tome šta je prva pomoć, šta je lečenje, šta su mogućnosti, šta je preventiva, a neko ko ima tešku alergiju ne bi trebalo biti na pčelinjak bez tog epipena. Pa ne to odvoji tegu od 15 kamp od 15 kila meda i bit će miran te sezone. Znači vredi pokušati, a lako se nabavi. Sada sve može se nabaviti, možda uvedi ono sve mislim prvo, samo po pari imate, ali slabe su 50 do 100 eura košta taj epipen, a koristite preventivu, koristite ono što sam rekao, ako nema zista toga kažete potrebno, nisam te nikad zovu. U to vreme nije imalo niti preparata, niti preparata, da se da
Međutim, on je meni to predao, a ja sam to postao u praksi primjenio. Šta predao? Imao sam čovjeka koji mi je pomagao na pčelinjaku i njega pčela pojela. Za 5 minuta on je bio tako pocrvene i dobio bušenje, da je bilo trenutak samo da se, da sam zaživi ne. Odmah sam rekao, skidaj sve sa njega, umotali smo ga u čaršan, uključili crijevo na česmu i sa glavnom odmah je pustili do te mere, dok se on nije počeo da diše normalno. Sad ovo možda nekome bude trebalo, ne daj Bože, ali prenosim mi smo i mogu. A smo ga posle odmah od velikog zekrada i to nije pomoći strašno. To što ste napravili, niste trebali da ga doći do žene, niste već čovjeka zbavili. Trebali ste dobiti se zbog zakasnih reakcija, vlasni ste pravu stvar. A to je što ti daje, što sam je rekao? Hladne oblog, nemate veze, sad ste radili. Hladni ste ga vodom, prvo se to treba uraditi da se ne bi širila taj jatelj. Da, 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 i nemojte gledati šta je najefikasnije, nemojte da cijela je samo ovaj, nije važno su krvice. Jesi razumeo ti ovo? Ima pitanje još. Ali kad bi stoli pisali to? Još da se znači nekada su jedna čela dobi što su jedna suha, nekada i važno je što je tako te... Pani, znate kada je nekada? Da li ona govori u smeru za početak? Da li ubrizga više otrova? Ona može da ubrizga otrova od 0,1 do 0,3 mg. To nije malo. Neka se to desi kažava si je ukova 1 ili 4, 5 pčela i pogodi baš drugo. Pitanje je koje doba dana, koje doba godine, kada ona ima najviše otrova. Pčele najviše otrova imaju negdje od polovine aprila, kraja aprila do sredine augusta. Tada oni imaju najviše otrova. Tada najviše otrova i proizvode, da bi bile najažurnije na strani. Ona, kada ugine, kada ove zimske prirode, one zadržu sebi otrov. Ne ima se ga potpuno, tako da kada se ugine zimska pčela, ovaj, desi se da vas ne boli. Dakle, to je zadržala ona u svom tom aparatu, otrov zadržala to dosta otrova. I kažem, to sve zavisi od doba godine, od mesta gdje je ugola, od mesta na telu gdje je vas ugola, zato što od količine otrova koje je ugrizno neka. A ima li vas skrbi sudovima nervnica? Evo, daj vam neko budu na nekih nervnica. Ja, ona ima dosta, ima dosta komponenti koji su pomažu nervni impuls i tako dalje. Pa ima, nisam to htio da vam pričati, tamo na tema, da su mogu da vas udari s njim. Ali daj vam ti je, čekaj, šta je? Ima još pitanja? Nema, ako nema, ja bi se poslao, ali ovo.